Milane, koliki ti je? A, jesi imala? Ne znam samo kako, nikad tolke ga nisam imala. Joj, valjda mu ovdje tak paše. Ajoj! Ojoj, prosim, jel te boli? Ma ne, ne, samo nastavi, raj to što već moraš. Bićeš ti kad ja tebe rešim, bit ćeš kao novi, ja sam ti već profesionalka u oveme. Pa to ti nekako vjerujem, baš si nježna. Ja te velim da moj Milan ni tati da zna. Joj, meni je ko Milane, Milane, sram te bilo. Što to delaš? Ajme, papa, smije se nježno, Ira ću ti ti svoje dice imaš. Što imaš, objašnjavati kad smo sve vidle. Sramota jedna. Mama, aj smije se, puste, fino mi nemo dobro se, nije to što misliš. Da objasni. Planirat ćete opet. Joj, da objasni. Sve smo vidle kad smo zašle. Moć, moć, ne! Ajme, mama! Stalo sam! Kajo! Sveta, Kajo! Kajo! Ajme, mama, pa gledaj što si sad napravila. Ja napravila! Jeka je sve kriva, jel de? Jesam ja bila tu spuštani gaća ili ti? Joj! Da, ti si ta koja je digla paniku, nisi dala da objasni. Ja digla. I što sam? Neće ona je 27. godište, neće. Pa da nećemo hitno. Pa da nećemo hitno zvat sad. Vidi se da si ti iz Slovenije došla. Ovdje hitna dok dođe, mi već karmine napravimo. A Bog ti dava. Ajme, Kajo moja, ga stvorala baš sada. Nije ni ovo Slovenija. Nije, da. Čekaj, glavo mu prag, nemoj. Moć, moć, više neće biti na svijetu. Ajme. Aj moja, 90 koja, niti brojim, niti se mlađe bojim. Al Kajo, mene milo s tobom zapjevat. I mene milo što se ti vratila iz te bolince, Kajo. Ajme, ja ti ne mrem ni reći koliko je meni milo. Ti, to je Milka makaka, paščara je zakon. Ti, Kaja, ja velim, ti si dobro i prošla. Ti si imala taj moždani udar. Jesam. Ti si mogla ovako ostat ka vrat. Malo me je, ti. Je malo levu stranu, znadeš. I veli doktor, noste palcu. Kako, u palcu imam 92 godine, ako ja nisam nosila dosad ni nekad. Pa ne, nemoj jebala te palca. Men treće noge ne treba. Ne, ali ti Kajo, kamo sreće da si bila u toj bolinci. Sada ovi migranti što delaju. Nemoj mi to ni divan. Kajo, ja neku noć oka nisam stisla. Ali kopter ide više kuće. Policija, rotirke bliskaju kroz celo selo. Vatru lože gdje god dođe, Kajo, kad 91. Pa što to ja velim, to baš tad izašlo zlo ti Milka na svi. Ja sam isto, znadeš i ti, pošla sam u spavačci s najlon vrićicom u ruka, pa i opet nisam u ničiju kuću ni zalazla, ni provaljevala, štetu delala, što je to? Pa dobro, Kajo, nećemo se sada lagat kad smo se ono po ratu vratile kuće. Ja sam se svega nabrala, gdje god bilo platna, lonce. Škrinju novu samaraču da penjela i kravu ljubavu, ajoj! Muč Milka, to je taj shopping tak bil, što ćeš? To se vidi za rata, moraš reći da smo samo vraćale nazad što s vragovi 91. odneli nazad. To je drugo. I to što kao? Ovo ovako, narod ima one vikend kuće. Ma joj, muč, da li čuješ što se dešava? Jednima ljudima neđe kod Karlovca provali u vikend kuću. Ajme, gledaj. A ljudi vani, u svijetu. Ne bi imali vikend kuću? Pa da, to ovu zimu bila i glej, Kajo, ušli u primaću sobu. I parket kidali i delali ognjišće na sred primaće sobe. A WC, ljudi zatvorili vodu, ošli van. Pa ne,
a oni se u WC-u zadekali. Ovi došli kućka septička jama, imaš to i vid. Pogledaj. Muč, da ti još nešto divanim, s druge strane ima i dobri. Jednima zašli, isto neđe u Zabregu rade vrazađe ljudi. Došli i veli, oni spojili ono što bilo, onak brašna delali kajganu i tako. Ali su ostali stojura na stolu, da? Glej, kak i med njima ima naroda poštenega i dobra. Kak ne bilo, kaj? Da, samo treba biti dobar i sve poštiven. Mil, kao što ti pop, što ja tebe ne pijem. Ajme, koliko me divanim, ove sam mogla dvi pop, ajde. Glej, sad nešto. Što? Sad pok me oborilo ovo, znadeš. Ah, pa se Mirela boji, nešti baba moć sama s tim turistima, taj cimer imamo vraži i to. Nešti moć sama kuvoj, pa mi zela geronto domaćica. Čega? Geronto domaćica, to ti je jedna ženska, tu je u kući s menom, pazi sve dela kuva. Ja sad više mil kak jednu niš ne. Pa jebate život, veli, pa ti dobro i živiš, ti imaš novaca i za sluškinju onda. Ne veli se sluškinja, nek geronto domaćica. Ma daj ti mene učiti. Daj me gledka. Zvonili ste, milostiva. Jesam. E, ovo je... Zaboravila sam. Đurđa Kušić, drago. Đurđa Kučić, ovo i to je Milka Maglić. Evo. Milka Maglić, ja nje rođenega nemam, nisam se udavala. Nisam ni ja, kom još treba muško. Ah, kako muško ne bi trebalo, nemoj to divati. Đurđa, da su meni tvoje godine. Ja sad njega silazla, ne? Đurđa! Ti sebi najdi kakega ovdje kod nas sade majdana, ima ovi stari dečaka što se nisi poženili. Pa nađi, pa perjaj dok još možeš, plakat ćeš kaj i ja kad osuši, ajde, vrkeš. Men donesu nega čaja što ja pijem, a Milka ti ćeš... A? Oš pit kave? Da! Gospođa Milka pije bez šećera ili... Ne, ne, sa šećerom ja pijem! I to metim četiri žličice, meni je život gorak, ne mora i kava biti jebala, majka i kavu, ajde! Stiže od nas. Kajo! Što je? Otkud je taj gri došao? A muč neđe sirota oko Vinkovac. Ajme, i Slavonije, glej. Da, glej. Prije smo mi išli u taj Srem dole u Slavoniju da ne budemo gladni. Sada oni dolaze i opet nam. Sve se sjeblo, jebate drži. Što ona dela? Ko to je? Što je, Đurđa? Ko ste vi? Jebate, mislijem. Neka starija gospođa bi htjela doći kod vas. A koja starija? Sve jesmo stare, pitaj kako se. Kako ste vi zovete? Jelena Vardić, jeka, jebala te ja. Da nam neće niš, Đurđa, nju pušću. Od neko. Jebavate. Da. Ajme, do tebe se sad mora naručevat. Da, ko da idem kod onega vragega za oko. Da. Jeko, ti došla, Jeko. Ja došla, da. A ti već tu. Odkade? Ha? To je ova Jeko što mene čuva, kakva divanila sam. Aha. Sluškinja Jeko. Aha, kak ti nju zoveš? Čuvarkuć, a? Da vidiš Jeko kako je zove. Dojde ovaj bogovan njoj. Milostiva, velim ja pizda kojna, a ne milostiva. Ojne, meniš, ti baš ti benasta. Ti si Milka Muć, što si ti tem toliko smiješ? Pitala ona mene prvi dan čim je došla. Veli, kak će ja vas zvat? Ajme, ja velim pa dude, nismo skupa koze pasle, imenom me neš zvat. A ovo svoje udano prezime, to znate da nikada vola. Nisam, Mujička nisam od 52. Neće me zvat ni teta, ni baba, nisam joj niš. Ja se sjetim. Na televiziji, kak se reče gazdarci, milostiva. I kak lipo paše, već smo se mi naučili. Milostiva! Pa ti veliš, ja baba joj nisi, nek bude onaka koji na televiziji vele. A? Što ste i došli? Muč, muč. Ja se došla i po falti, po žultaj, joj. Ude? Malo sam neka, malo me grlo boli. Suvo. Zvonili ste, milostiva. Donesi gospođe Jeki rakije. Može, koliko da donesem? Koliko? Što koliko? Litro? Flaš donesi pa što koliko? Pitaš koliko? Donesi tri čaše. Da, možda bi one. Pa je sapeta. Ajoj. Aj, pohvali nam se. E, bar da se pohvalim dok nikoga nema. Moj Milan men dolazi. Tvoj sin Milan! Pa kojega drugega Milana imam? Pa da li on nije u Sloveniji gore? Da li on da sa žensom? Joj, mučte ženske.
Što je ne? Ko? Iščerala ga ona van, Anđa, Bog ti dava. Dopinjala se nekega iz Dervente. Muči. Joj, ne. Ja sam zato rekla tim avosancima, ne treba vjerovat nikada. A joj, pa si našla Boru iz Srema. Ah, joj, baš ti potrekla. E, tak ja velim, da, ni danas lako živim. Đurđa, kako nam mi volimo močkat keks čekao. Da, da. A niste ništa rekli, gosti Ivana? Pa lak ja tebe pošaljem nazad, nisi čekao. Jel želite čajne kolutiće, napolitanke, jel neku posebnu želju s to vaše močkanje? Što god ti nam doneseš, mi ćemo to močkat, sad nam li to da da, da. Jo, žene, ne mrem divan. Ajde, mene sad zanim. O, moči. Nazva on mene. Da. Dobre, divan, kaka mi je tuga na srcu. Nazva on mene, toč malo. U sred noć telefon zvoni, koji vraz? Ne znam da li crkva zvoni, da li telefon, što je? Mama, ja bi došla kuć. Znate kak je on osjetljiv. Sirovo. Ajme, Milene moj, pa kak ti ne, što ti mene uopće pitaš? Pa ovo je tvoja kuća, nemoj me žalostit, Bog ti dava. Klej ti kad doš, koliko još doć? Klej ti na kraj. Da li vidiš kravetne o te Anji? Ma kaka kravetna, kurvetna, što je braniš, ajde ne divani. Aj, joj, a znate što? Što je, Jeko? Sad nek se bar znade. Tako je, se zna na čem je. Bar znade na čem je. Eno sam metnula celo file peć. Nisam ga pekla od tede moj Mile pokojni još. A dobro, ne moreš ti pojest sama celo. Ma što ne more pojest, ti si Jeko tako slabila, smogla, ti bi njega smašinala nekako već, da, bibi. Ajoj, nu vraže, ne mor pojest više nek ti. Da. Ajme, žene moje, ja morala poći. A, ideš da delaš i ušlo. Nemoj ti da ostane koja kata, nemoj. Milan bil hladan. Joj, ne mogu doći. Da, da, ajde ti Jeko. Dobro, Jeko, ostav, pusti. Gle, gle, za put, joj, pusti Jeko. Samo malo, malo. Da, da. Voli ona. Ajde kuć, tvoj Milan ima 50 godina, pa će se jadni prepast, nema mamne cice, što će cica? Da, vraža, stavi. Ajde, ajde, leti. Najere mi. Leti, o, majko sveta. O, majko sveta, niko djece nema, samo ona. Ajde, Bog. Ajde, Jeko, Bog. Paz tu na stepen. Ah. Bože, što nam je dvaj bila dosadna s tom svojom bičom. Pa kajo, mi druge kada djece nismo ni imali. A dobro, nećemo se rugati. Ja isto kad moja Ivanka dojde, ja ne znam što bi ja na stol metla prije. Ma dobro, kajo, ali nismo gurale joj u zube kao ona svojima. Da li se svećaš kak je ona svojima? Jed Mile, fi dude. A joj, pa je ga čela na onu tucu. Me ceni, Mile, ni ceni, neko što nećeš još izvalti. Bila ova jedbena. Ma joj, kajo, jede mi ja, polagano. Kud ti sad žuriš, pa niste po vatre došli? Ajme, kajo, kako ne bi došli? Moram tablete ići pit. Kajo, ja sam se jedva ovu, iz ovu tvoju stranu ovdje došla. Muč, dobro da idemo još, Milka, gonimo mi 10 i 10. Kajo, 90 godina i još žive. Fala I onda Bog. Vele da smo mi coprnice. Ma hvala Bog, nek, nek smo mi žive, oči. Pa nek vraćamo, nek delamo što hoćemo. Ma daj, pusti u gražu mater sve. Kaj ti to imaš sada? Kupla mi unuka, tvoja. To na mrežicu. To na mrežicu, pa mi ladi dole. Piri vjetar, majko Božja, mi više mu hoće. Ajde. Ajde. Jebate ovaj tvoj čeru, što se ovdje sve jedala. Ti, Milka, star je kija. Vraže dosad. Evo kolačića. O, Milo, ti dok dojdeš, projdu i babe s kolačima. Ajde, ideš me sad samo. Vidim da osjetim da mi se kosa razvrčala, paš me prečešlja to. Aj, što sve moram dela za... Ajde, ajde, roj. Ajde, joj. Ajme, hvala ti, mako Božja. Ajme, narode. Ja vak mogla mes čistit, pripremat nekakvi jela, vako samo kad me moja dica dolaze. Ajme, da, mi to dobro rasta se on, da, što mi ja mogu. A s druge strane, bit će sa mnom. A da, joj, majko moja, što je malo da zamerišim, oni mi pil će usmrti svu kuću. Ti dala. A evo ga, ajme,
mileni moj, Janje moje. Ajoj, ja vola te ja, ali ti mene voliš? Da, ti Bog ti dala. Pa jeko, da li ja tebi smetam? Pa i da velim da daš, to mi vrelo, ti došla. Aj, jeko, da ko tebe se da. Čuje? Joj, meš čini da si ti čuješ. Ajoj, bome, što to smrdi tako? Da. Kako varekini sve? Kaka varekina, nisam je od riza još vidla. Aj, ne, meni dana. Što je da je. Imam ovaj moderni sprej, more telo, more ić i podovi. A more i ovo, da. Tak su rekli. Što da. Je da je, smrdi gore kao ambulanti, sve po varekini je. Joj, ti znaš što je varekina, ja volim da je men. Sve ovako cifilno i lipo kad moje dite dolazi. Ajme da, meni znaš. Tvoje dite, kada moje dite, dite da. Nema, ajde bjež, sjedat ćeš tu s njime kad dođe, neš imat više što ni divan, daj jebo. Tak ne bi imala, ajde. Sam ga jadno ga vidla od Uskrsa. Nek nisi, što dođe vidi. Evo ga, joj, evo ga, evo ga. Milan došao je. Lipi moj, Milane. Milane. A, to kajo. Otkud vas dvi? Pa da li mi smeta? A, smetate, da. Ja ću malo samo sjetiti. A da što to vredi, divate, ali ne? Jedvoj sam došla do ovdje. Juč mi je bila pošla kad si jedvoj došla. Te tijeko, ja sam samo babu dopeljala, ne more ona sama samo više. Samo to, ali ne, što se ti na me vadiš? Kibena sta sad pohmeš logirala, ona mene voda, boji se da će neđe upast. Nemoj se ti na babu vati, zadem ja zašto si došla. Milan je rastavim čovjek, ti sa rastavitima se šmucaš, zato si tu i došla. Samo Milana došla. Da, moć, Beno je. Moć, moć, ona samo tak laje, koji će... Ma gdje neć lajat ti, Jeko, gdje neć lajat? Pa te fitik začas popušati. Ma popušti mi sad da ti ne velim, gdje neće popušati, a Kajo Mira u svojoj kući nema. Ja se u 5 sati dižem kad ono zapjeva. Kajo, ja celu štalu namirevam, sama ova spava, ova po noći spava sa s time svojima tima šocovima. Zove muža dok je sa njima. Ja Mira u svojoj kući nema. A ja samo hoću onaj dnevnik u 7 sati vidjeti. O, jeba vas taj dnevnik, kadim u četvrtak. Kupit onaj televizor od zida do zida. Pa gledajte od Dobro jutro Hrvatska do dnevnika što god hoće. Ma treba tebo zida za zida ona stvar, pa ti neće padat na pamet više to tražiti. Nemoj ti mene tiska, i ti si stavila kao ona lajsača, ajde. Što sam ja sad? Ma ajde kujetne, da me ne nagadne. Tišina! Oj će sin Milani doć, a vi se tu svađate. A kome ne paše, kuć svojoj, ja sam mir, dobra. Mir, evo ga, sad je valjda ovo napokon. Što delate iz mene? To je... Mama! Milane! Milane! Evo tog sina Milane, mama! Evo me, mama! Milan, ajme, Milane, otkad te nisam vila, ali si mi lik. Ma nešto si mi smršan. Gdje mi? Oj, mama, kroz što si sve prošao, još si mi dobar, vjerujem. Glej, Milane, celi odbor za doček. Teta Kaju. Ajoj, lipi moj. Ajme, evo Milane, dobro sam. Dobro. 100 godin imam šlagiralo me, još sam živa, dobro mi je. Što te nemam se žaliti. Dok vi do nas možete to i to je dobro. Mi joj mučku moj sam i više šlagira, to je bolje. Muč Milane, veli jedva je došla, neđe išla ka nam lazni pogon, ka mig. Teta Miša, pa kako ste vi? Milane, Milka je ka tank. Samo što nemam 20 godina, ja bi se udala još. Onda te teta Milka ljubi. Oj, oj. Ajoj, Milka. Milkina, sjed. Milan došla. Aj sjed, ajde, ajde. Milane, što se ti rasta? A eto, duga je to priča. Nego, otko nam je ovo ovdje? A Bože, Milane, moja unuka Mirela. Nikce ne ade Milki, nega žena. Da, da. Prosti, pa niste prepoznali, pa kako si? Pa naravno, evo imam cimer s papom. Da, aj sjeti. Peto, ja sam sad tu, ako trebamo ako nešto pomoć, samo reci. Nemam nikog drugog posla i... Pretpostavljam da ti treba nešto, da te odvrati od tebe. Pa čuj, imaš zanimljive pretpostavke, da. Ali to... Ma joj, Milane, pa ne mi sad tebe, sad ta tvoja situacija taka kakav je. Ma joj, baš... Maču, slušaj da završim. ne mi tebe, jadne, imamo mi gerontodomačicu, sve ona dela, i muški i ženski posao. Neki dan mi je klobučnice mijenjala na krovu. Ma nemoj. Sve ona dela, vrega jako, nećemo mi tebe sad sekirat, ti sad lipo odmori malo, ti se to sve u glavi. Ista majka, majne, samo drugima pomaga.
Istika, ja. Ženski, ja se baš sad sjetla da ja nisam popla lijeku. Dobro se sjetla, da. Mirela, ja i moram popiti odmah. Bome, da. Ajde, Emo. Lijeko, Bog. Ajde. Gdje vi idete sada? Idem kući, Milka. Tamo gdje trebaju bit. Pa poste imena, neće pješce ići poste. Pa idem ja pješke, moraš sa mnom. Pa dobro, čekaj sada, kud ste navrili kao Sveti Ilija. Ajde. Ti, Lijeko, one mene ostavile to zajedno, da ne znam što voli. Ajde, babaj, uđu, pa gdje neće. Bi, ajde. Lijeko, vi vante, paste. Ajde. Da, ićemo se pošli. Milane, Bog. Ajde, Bog te ajde. Ja tebe volim, Milane. Jel de? Ja sam tebe nakrst nosla, Milane. Ja tebe jako te nekrat. Ajde, Milane. A, stari vragova, Bože dragi. Sine moj. Ajmo mi lijepo. Ručak. Ajmo, Milane. Celo pile majka ispekla. Joj. Puno tacu krumpira i one naše salate zelene. Majka te se zaželila. Mama, da znaš, hvala mi je tvoja kuhnja jako da znaš. Joj, amen ti, da samo znaš koliko. Aj pa ne ide ovo malo. Ide. Čuj sama. A nekako još malo će nametni se. Ajme. Lako, da je meni lako, da je meni lako. Da ti nemaš Đuđa svoga posla u kuhnju tamo? Imam, samo htjela sve pripremi da vam bude prvo. Ajde za poslom tamo. Hvala Đuđa. Mirela, opće normalna nisi, ja ti to sad reći da znaš, eto. Ajme, što sam krivo rekla, pa samo sam bila ljubazna prema njemu. Moj, nemoj mene ovak staru farbat, čitam te ki knjigu. Vidim ja što ti kaniš, ajme, Mirela, jesi ti su onu kurvanjsku krv od dede svoga morala pobrati? A pa opet će te šlagirat, pa što ćemo onda? Ma nek me šlagira, nek me nema da ovu jebanu od života više ne gledamo ovde. Vide je. Pa Milan je duplo stariji od mene. Ti misliš da on mene zanima? I ja uopće nisam zaslužila da ti mene tak prozivaš. Nisam zaslužila! Ajme meni. Ona je iz Podmelnice, Mirko iz Dugaresa i ona dva sa Manjevca. Mirela, da li to mi dosta nisni 5 godina u dana? Prva stvar, zaborala si onaj iz Rakovce. I još druga stvar, što guraš nos, čemu ni mjesto? Čemu ni mjesto? Čemu ni svaki put kad se s Nikcom rastane dojdeš ovdje i živiš od mojih novaca, ko te radi? A jebali te tvoji novci. Ja uopće neću se raspravljati, gluposti pričaš. Ja. On je, sad rasta se, mene samo zanima. Zašto je ona bivša žena istjerala? Što to tebe ima zanima? Tebe ko ne zanima? Da me i zanima, ne to tako uludo ispitevala, nek bi na miru kak treba. Pa onda ispitaj. Misliš da neću? Joj, i ti se onda čudiš što volko živiš, pa kaniš još 100 godina. Ma joj, kanda se men živi ovak 100 godina s vama, benastima svima. Da je to sve pametno ki ja, to bilo dobro. Aj. Baba, ti se ne sekiraj s glupostima. Nemoj ti delat gluposti pa se ja ne sekirat. U magarcu jedno. Zvonili ste Milostiva? Jesam, da. Aj mi donesi čašcu rakije, nekako me steže u prsi, evo. Milostiva, ne smijete pit rakiju, popili ste tabletu. Što si ti sad rekla? Da li ja tebe platim da ti meni rečeš što ja smim ili ne smim ili ćemo obratno? Kako ćemo, Đurđa? Pa vi mene plaćate da vas održim na životu, a ne da vas ubijem. Slušaj ti sad mene, banko. Da li ti ide staž? Ide. Mirovinsko, redovno se plaća sve, jel je? Da li imaš sve što ti treba imaš? Jesam ti zajela da imaš tu lipu robu, da nisu oni prnjić što došla? Jesam. Lipo, jel imaš sad posla svoga? Imaš. Za njim tamo u kuhnji dones mi čašcu ladne rakije da se u svojoj kući napio. I sa mnom se nemoj raspravljati, ja sam pametna ženska, moraš me samo poslušati. Evo, izvolite. Kako vi želite, Milostiva? Evo. Sjeca, tu još te nešto treba. A što sad? Sve sam napravila. Sve, od podoma do tavana. Nije niš ovako, čekaj, smir se. Moram s nekim divat, ne znam kom bi rekla, sramota mi je Đurđa. Gle, čula sam da se ja i Mirela svadimo. Ne, ništa, ajde, ja sjer, nisam da jesi. I sama sam taka koja ženska nije. Slušaj me. Ja... Mirela voli te vražije muške, eto, kak da ti rečem? Oh, jebeno stav. I ja velim, ali ne mreš ti to objasniti, to taka krv moja Đurđa. I... Ma juh, i sad Jeka ova što je jutros bila ovdje što je nispušćala. E, ova kuća bez fasade jedina, da.
To ti je njezin sin Milan, oženio se s nekom Bosankom, pa živli u Sloveniji i sad se vrag rasta, došao ovdje k njoj živ. A ova moja kumu je dočekala. A njezin ovaj u Njemačkoj Đuđa, pa ne treba mi još trebati. Pa bi vi da ja špioniram vašu unuku i tog Milena po selu. Kakem vražijem se, a jesi ti izdrljena. Pa bil stiš ocala po selu, gdje te svaki vrag zna. Vaka dodu u Slunju Karlovac nekud ima da mi sve znaš gdje je. Milostiva, a to će imat velikog utjecaja na moje kućanske poslove. Svašta, pa koliko imaš ti godin? 50 i nekoju, jel de? Ajme, ja dok sam bila tvojih godina. U dragu izdrage, u kću oko kuće, u Slunjak treba i opet sam znala sve u selu što se ko čije kuće dešava. Oh, to vražiji standardi. To su bili standardi, da, ne vi danas, ne znate gdje ste šuplje. Dobro, i kad ovaj počinje ta moja... Što kad počinje, ideš me sad metin spavat, ideš vidjeti jel se zašmurala kud ili ošla pravo kući. Oh, i lipo tamo slušaj me, kad dođeš kod njeve kuće, leva strana brina, onda stan tamo te nevde, ja onda godina mi već stojim. Što sve moram rad za novce, jebam onaj kome dopelja vamo i ne. Joj baba, ja velim, od grla zavijesu i vidim kad trči prema križanju. Pa ti Mirela, je bila muško ili žensko? Pa što ja znam, bio sam ili bila u crnom i ja nisam bila. Mirela, to su teroristi. A, kaki vraži terorist? Mirela, to je ISIL, to je terorist! Aj Bože, pa nije ovo centar Pariza, pa neće vas tu bombardirat. Neće bombardirat! Niksa u Njemačku ošla! Ja i ti same ženske u kući. Šta misliš da zajdu pa na nas oba dvi? Šta misliš to? Ja mislim da jedina moram strahovati oko tega. Ma Mirela, to je ISIL. Njima s dobri stare, ka ja što ne podmazevaju. Ajde! Ja baba obećajem, neće vas niko silovat, upucat ili bombardirat. Pa nije ovo centar Pariza, ovo Selendra. Oni samo hoće u Njemačku, pa neće ovdje ostati. Selendra! A kad kiša pada, kad nešto, onda dobra i Selendra, onda se zavuču u šajer, u štalu, gdje god moru, Mirela. Sada samo čekaju da dobiju naređene i da na nas, i na žene u harem, a muške potamarti sve. Mogu me kudoće, ja odu za Njemačku. Ajme, jesi glupa. Njiva, ko Linda Merkel i sve odagnala gore, samo zove. I sada se buni gdje su milijarde došle njiju gore, što ti misliš? Nema kude s njima. I sada i šalje kod nas. Veli da gdje god koja prazna kuća, tu ću ići oni. I što će delati iz njih? Mirela, to nije drugo nego puška i vojna sprema. Nek sam stara, ja ću stajat na straži. Ajme, da je vas slušao, svaki bi se dan ratovalo. I gdje ćete vi tak stari nabav pušku? Pa ko je rekao da nju treba nabavljati? To vi imate pušku. Pa i šuto će neko još tuđe, pa će me tušti. Kako ne bi imala pušku? Pa u kući će dvoje dice male ima, što da neko najđe na... Ma nije Mirela, u kući, u šajeru gore pod klobučnicama, na drogovima sam je stavila još iza rata. Ostala vojska dvi. Dobro, meni Nada rekla, ajd Mirela sa mnom u rijeku, ali ne, ja ću ostat ovde, da? Jebala te Nada, aj kod nje u rijeku. Znadeš ti zašto ona ošla u reku? Ajde, bježi. Našla ona nekega stranjca. Veli da ima dobrega. To vam treba, zato idete. Ajde, lajsate. Uopće mi se ne da slušati. Ja moram sad u banku i još u duća da vam što treba. Treba da. Al to što me treba, to nema niđe. Niđe. Što? Treba mi sada neki napitak da imam 20 godina pa vidla kako bi se igralo oko mene. Ne bi mene migrant strašio, ja bi njega dočekala. A gdje nađem, ja ću donet. Ajde, ajde. Zajebavaj ti svoju babu Kaju kod kuće. Mene ostane. Ko je? Gospodjo, poslala me Milostiva po šećera da nam posudite. Šećer? Da, poslala. Pošla moja Milostiva, sad je usla. Pa ti ajde za njom, pa ne idem, ti kupiš idem, neće. Idem, u Slunje otišla, idem, hvala, hvala, bo, bo, bo. Sam ja Caritas valjda, jesam, ajde. Gdje god kome što treba, samo zovi.
I onda veli što sam luda, pa nisam luda! Nisam luda, još sam pametna! Ja sam pametna, nisam luda! Milostiva! Čast smrti naše, amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetem, kako bjaše na početku, tako i sada i vas da i vijeke vijeka, amen. Otca i Sinu i Duhu Svetem. Dobro, Đurđa, koliko je sati? Jel podne? Da. I što ja delam u podne? I jesam rekla da me opće ne zoveš niš dok se molim. Što je? Ali bila sam u dućanu, ima novosti. Smirela? Da, ima ne. Ja sam je srila. Ona je zašla u kuću i ja stala pod prozor. Aha. Ona otvorila prozor pa mislila da me vidla, ali... Pa kako te vidla, velim lojeva brina, ma... stan tamo, nikada mene vidle nisam. Ma jesam, a kad su one divale, one mislila da to izbjeglice. Kumoj, sreće sad na tim izbjeglicama koliko sam ja puti spasla prije. Onda sam čula, veli da mora ići u Slunj, u banku nešto obaviti. Pa gdje je sad? Pa otišla je u banku. Pa jel ona sad u Slunju? Da. Pa kog Boga onda ti, Đurđa, tu delaš? Što si došla k meni ovdje? Još se molim. Pa jeste vi ozbiljni? Ne zajebavam te. Đurđa, za njom ajde u Slunj. Ali ona je otišla autom, a vi nemate auto, ja nemam vozač. Pa čeme sam ti bacikla, ona je kupla u šajeru, ajde ženska glavo, uzmi lipo, vidi gdje je. Pa ona će se već vrat natrag dok ja dođem. Onda ćeš vidjeti otkud se vraća iz svoje pravca, ajde. Ajme, men, pa da se sve mora crtat, o ljudi, boži. Aj, zalaz otključano je. Ah, ali nisu skuma. Lijeko. Joj, kod ova tvoja kurčička vak leti. Skoro me srušla s onim biciklićem. Ti, ošla je kupna mulja dok se dućani zatvorili. U podne dućani se zatvorili. Bog ti dala. Ma ti, imaju... Kako je to? Imaju onu lijeko inventuru. Usred leta. Ti, pošti rakije. A joj, samo sam čekala, viš ti kak ti znaš. Kak ja ne znala što ti voliš. Da, bome, oko tebe ni bilo dugo, nisam ja. Kapi prisvirla, moraš sama. Ajme, nemoj ti bedasta, kak ne mogla. Možeš ova, ti, da. Sadska ova dosada. Kumoj, čekam ti da kud ode. Jel de? Ma joj, jeko, fali men divana normalnega. A... Ona izvadi onega mačega štroka, onda mi pokazuje tamo, to je njezin čača, to joj je od brata dica, tamo u Slavoniji, kada to mene zanima. Joj, znaš to, Kajo, da ti sad odavde odeš u Slavoniju, što bilo? Isto tak pričala ljudima, imam tamo brata, aha, imam sina, imam... Isto bi bilo teško. Bi mi, draga, zave novce što ja njoj dajem, ja bi stajala na trepavcama u Bosni, ako treba. Ajde, bješ. Koje ti novce daš? Koje novce dajem? 1800 kuna ja njoj platim na mjesec. Da, beč se, beč, to su veliki novci. Pa je dvi penzije. Pa dvi penzije, nek što? 1800 kuna, znaš ti što je to? Ajuj. A sve jedno je ona dobra. Ma joj, jadna je. Dobar je bilo. Te dobar svako ko ti rakije natoči. Je, kogod je široke ruke, taj je za me. Da. A, taj mi za se onda. Ajme, meni. Gdje te Milan? A, gdje mi Milan? Da, eno ga švrlja okolo, vrag zna gdje je. Nešto malo napravi u kući i eto ti. I ode, znaš, ima posla stalo neko. Da, još se sad tuje s tom bosankom, Bog ti dava. Prak, znaš što će iste ga ispast još. Ma, uči. Ajoj. Daj bez mi. Dobro, Đurđa, sam ja tebe poslala po ulje. I da ovaj zvonca dolazi. Gdje je ulje? Gdje je ulje? Sa Mirelom sam bila. Dobro, gdje je Mirela? Išla je iz dućana i stala je pred kućom. Dotične gospođe. Jel tvoj Milan kod kuće je? Dotične, pa je, jel, da, čovjek radi. Jel zašla u kuću? Da. Da. Mirela je u kući sad kod Jeke. Da. Što ima on? Što ona ima rat u moj kući? A, znam ja Jeko. A on je kod kuće sam. Kod zavu, mog ti dao. No čekaj, Kajo, mog ti dao. Jebate tvoj Milan, ti jeba tvoj Milan. Aj, joj, sad kada ušlagira, ali sam na jeba. Ma oprosti, jedino mi ti možeš pomoći oko ovoga. A što? Ma nešto te moram pitati. Da li smijem sjesti? Joj,
Milane, znaš što, ja sam možda rekla nešto, a ti krivo protumačio. Gle, ja imam muža, dvoje dice, me ne treba još jedan pokušaj razvoda. Ma ne, ne, ma ne radi se o tome, Bože sačuvaj, nije to... Ma ne kažem, ne kažem da si ružna, da nisi poželjna, dapače, vrlo si lijepa, ali... Ja ne kužem kud ovo vodi. Da, može jebenije nek što je. Pa dobro, što je? Pa imam krpelja, eto što je, krpelja imam. Ajoj, bili Bože, pa... I što je sad smiješno? Pa smiješno je, gdje odrasli čovjek viče da ima krpelja, kada to ne znam što, ajme ja svoje edici 2-3 na dan povadim. Daj da vidim. Pa kad ti kažem gdje ga imam, neće ti baš biti smiješno. Ajoj, pa ni valjda na... Pa, mislim, baš tamo je danas, samo vrhu se ljepotan sunča i... Ajme, kak je tamo dospio? A ne znam, jučer se malo prilega ispod šljive, razmišljao sam u tom stanju ili stranju oko rastave, nešto toga i valja mi se tad malo vještja zaupa na to mjesto. Ajde, skidaj se da vidim. Ajde. A nije ti neugodno? A još to mi je bilo neugodno, nisi ni prvi ni zadnji kojeg sam bila. Daj da vidim. A dobro, daj. I uzmi što veći pincet. Da. Ajde, jem ti kajiš. Joj, Milane, treba će još manja. A još. Pa ne moraš biti baš toliko iskrena, eto. Da, bit će ova dobra. Moje Milane, koliki ti je. Aj, svila, ne znam samo kako, nikad tolke ga nisam ima. Joj, valjda mu ode tak paše. Ajoj! Joj, prosti, jesam te malo... Ma ne, samo nastavi, radi to što već moraš. Ajoj! Bićeš ti kad ja tebe zgotovim, bićeš ti nov, ja sam ti već profesionalka u oveme. A to ti bome vjerujem, baš si njezno. Ja te velim da moj Mila ni takvi. Jeko, mi će stati. Milane, strano je bilo! Odstao! Što to delaš? Što to delaš? Nisi znala za ovo. Sramota je! Dvoje dice imam! Ajde se smiri, pa opet ćete šlagirat. Pusti da ju objasnimo, nije ovako. Mama, aj smiri se. Što imaš objašnjavat kad smo sve vidle kad smo došle? Sve! Mama, pusti Tino Mirelo da objasni, nije to smiri se. Smir se! Smir se! Smir se! Baba! Ajme! Ajme! Ja sam rekla da ću ti biti. Ajme, mama, pa gled, mama, pa što sam napravila tu? Ja! Jeka kriva! Ko je tu bio spušteni gača? Ja i ti! Pa ti sta koja je digla panjku i nisi dala objasniti. Jel deda sam ja, jel de? Joj, Kajo! Ajde, mamo, dođi sebe, ajde, Kajo. Ne, mama, poči da... Da nećemo hitu svat sad. Ja, neće, njoj niš biti, ona ti je 27, ta ti je... Ajde, mama, muči bolje ti je. Ajde. Vidi se da ste iz Slovenije. Kod nas hita, kad dođe, Karmine se obave već. E, da. Joj, Kaja, smorala baš sad. Nije li on Slovenija? Aj, nije, da. Bog ti dala. Znači, danas nam se Hitler vraća. Jo, već mi malo i falila, da znaš. Jo, bome i meni. Ima ko za namjerit. Bome i meni, to je stvar. I njeno ono, dosađivanje, naređivanje. Ali dobro, sve je to nekako meni normalno. Jo, baš, htjela sam ti divant, da se te sviđa ovdje kod nas, mislim, bih htjela ostati vak za stalno. Kako se ne vraća? Za stalno? Pa da. Pa što ću vam ja, ako ne bude moje milostive? A jo, imam ja cimer, na treba čistit gostima, treba doručak, tuarat, eto. I vi bi da ja živim s vama? Ajme, već živeš, nekako sam nam... A uglas nam sam pod kožu. Trebamo te ovo. Jo, prosim, pa nisam te tijela rasplakat. Da li ti tak idemo na živice? Ma ne. Ja sam uvijek bila tuđa krpa i zakrpa. Oni moji kod kuće isto, samo se svađaju, galame, tuču. Ma nešto ovako, kaj i ovde. Zato ste vi meni tako ušli pod kožu, pa se ja ošćam ko svoj na svome. Ovdje te samo baba more deknuti za uva. Ajoj, neka, nema barem ti muški da me mlate. Da. Ma da, što ona meni... Ovdje samo ženska čeljad na vlasti. Da. Ma neka, milo menđe ona onako viče i sve. Kaj moja baka što mi davala savjete i dan danas se toga sjetim. Pa da, dobri si ti savjeti, ja sad tek vidim. Mile Bože, da sam znala prije, bije i poslušala nekad. Je. Isto Milan čuje. A jo, možda moja milostiva dolazi. Stiže moja
Neki je auto, neko je došao. Ja čujemo. Hajmo. Ko je reka da sam ja gotov? Ajme, pasti! Ti sme došli. Sjedi odba. Neka dobra je, dobra je, Borin. Ajme, nek sam ja došla svoje kući. Ajde, milosti. Zadigni knjigce, Đurđe, da ima sjeru. Oću. Evo, jesi ti mogla te takaju sama? Kako ne, da Milane, hvala što sme dobili. Evo, za tebe. Hvala. Dobro, ja vas sad pozdravljam, imam dogovor sa jednom finom damom. Aha, ma nemoj. Koja to Milana će sam? Ne, baba. A nećemo sad o tome. A pa što onda, ni to sramota neka. Milane, samo ti kako najlipo, dok Jeke ne bude do ona kuća, ne bude pravi. Bez brige, teta Kajo. Ako Bog da neće vas pravi. A jel dek, tak treba? I sad ću ti reći nešto, stara žena. Ne boj se ti niš, žensko to ti je sam vrag. Da je dobra, ima bi i Bog. Da vas čuju sad te ministrice, što bi rekao... Ko da me čuje? Pa to su vam one... Ma grupa koja se bori za ženska prava. Oni vragovi, ajme, ja sam za nje premija, što bi ja trebala reći, kakva sam onda ja, kak velite, ministrica. Ma vidi, hodite. Dobro, ja idem, pozdravljam vas sad. Ajde, Milane, Bog! Milostiva, kakve su vam bile medicinske sestre? Ka crni vragovi, Đurđa. Ajme, pa to ni jedna vak nije okretna da bi ti nešto pridodala, da nekad što išćeš, moreš veli i sama. Ja velim njanje jebaga ja, ja da moram sama, ne bi ovdje kod tebe sigurno bila. Baš mi je ovdje lipo za biti. Pa što ti, pa ni njima lako. Kome? Pa njima, pa ni lak posao. Pa što ga išla delat onda, ma nemoj, to ste vi danas mladi. Vi bi svi imali novaca, ne bi niko niš dela. Delat se mora. Ona je lipo čula. Medicinska sestra, to je posao do penzije, bit ćeš na miru. Jeblo, kad treba staru baku ovak presluć previt, onda je gadno. Ma nemoj, čekaj se, mislim se i ja. Što ga išla delat onda taj posao? Milostiva, naprala sam vam sobu, sve sam sriktala. Nemoj me, Bog ti dava u sobu, jedva i sam iz one izašla. Ajme, pa nije ona tak mislila, nego soba je spremna, ti budeš... Znam, sam ti, Đurđa, hvala. Hoćete vi juhicu? Ma kako ju ovu srčem isto već mjesec. Koliko sam zaklala? Kad ti nju zaklala, ti nju lipo i specnak s krumpirom da se mi najedemo ki prave. Točno znam što vam treba. Pa Đurđa, kad mi vas sjedimo, ja bi se htjela ispričati. Čekaj, čekaj. Nećeš niš, ja se te moram Mirela izvinti. Ja sam tak malo sad u toj čvarči kad sam bila. Onda sam si mislila i mislila i nemaš ni televizije, nikoga vraga, možeš samo i misliti. I hajde smislim se ja. Ja, Mirela, sam ovo je sve bil jedan veliki, što bi rekli na televiziji, nesporazum. Ajme, što su oni tebi tamo davali na švarči? Ti vrak na što si mi davali, ni meni dobro, vidim i ja. Al slušaj, ja ono, onaj dan kad sam zašla tu, ja sam mislila da vas, ma joj, nije mi bitno što sam mislila. Sve je taj zajdavac vraži i kriv, eto. Ja sam mislila da ti, ma joj, ja se tebi izvinjavam, eto, ja iš, dobro si ti meni rekla, za moje zdravlje najbolje da se ja ne pašam više u niš, jer ja tamo onu švarču više ne idem, pa ne gori i ori sve živo. Aj, pa dobro, onda ja ispreku prihvaćam. I još sad sam rešila da ja tebi još nešto izdivanim, lipo, da ja tebi, da ti znadeš kako treba biti, jel, gledaj. Dobro, to sad više nije ni tajna, ni više niko ni živ, kog to more smeti. Nikad ni tajne izdivala. E, sad kanim, slušaj. Ja sam isto tak i ti bila, znadeš. Tvoj dede, on je bil po terenu većinom i on kad i dojde, ko da on gleda u me. A ja bila lipa, Mirela. Što sam ja bila lipa? Sti vidla kak sam ja bila lipa, one slike? Ajme, lipa cura, Bože, sačuvaj. On u meni ni gleda. On dojde s terena, tuda po selu, okolo, sve sam ja znala, iša i kove Milke vražio i sve, ja to znam. Ali aj dura, imaš tu svekrvu, imaš tu dičicu neku, ja sam sa 25 godina već troje imala. I tako, aj duraj, duraj, i otvorio se taj riz vraži, znadeš. A to onda nije bilo ženske, nisi imali ni jednaku plaću, ni niš kakvi to je bilo. Ali idem ja delat, aj dobra svaka kuna. I tamo ja, tak jednega tega, dobro ni sad bitno koji, još je živ, kaj i ja. I ovaj, on tako ofira, on lipo sa mnom i sve, nisam ja još imala ni 30 godina onda, 40 možda, tak nešto. Mlada još, a men tega Mirela falilo, znadeš i sam.
Bože dragi, kojoj ženskoj to ne paše kad ti neko reče koju lipu riječ, kad ti vakadna, kod ovaj vrak, to me nikada vije, da. I ja tako s njim, i Bože, pa, desi se par puta svašto. Baba! A joj, što baba i baba bila od krvi mesa, ajde nisam od vriće. I tako, eto, i on dobije namještenje jedno u Zabrgu, a to onda bila velika stvar, ići u Zabrg, živta, ajme, meni, ja bila gospa. I niš pitao mene, hoće ja ići s njim. Ja imala troje dice, a kak i prije muški, ko da će to voditi dicu, da mi ni čut. I ja se mislila, niš, reko, idem ja. Pa što bude, kak bude, sve krva bila još isto mlada, reko, bit će to dobro. A što s djecom? Pa Bože, ostaće s njom. Tak to bilo, veli, slušaj sam. Kad idem ja, ja se spremla, gdje ćemo se mi najti sve. I ja zajdem onu sobcu, njih troje, nak leže, ajme, ma Mirela, mene kanda neko onim šerajzlom pravo ovako prsa tu bubnu. I ja sam tak gledala u njih, to je moje, ja uz to moram biti, ja od tega ne smijem ići, gotovo. I ja sam tako ostala i evo, glej, Božem, prosti, hvala dragi Bogu tvoga djede, već 20 godina nema, ja dišem. Eto, sve to dojde na svoje. Ali ženska kad je majka, onda je majka, moraš biti drugo što god hoćeš. Imaš dicu, imaš zašto živjeti. I gotovo. E, to su pravo. Men s djeca najvažnija. I oni i Nikca. Dobro, Nikca malo ma manje. Ma ti i Nikca, ali... ajde, bježi. Ja sam šokirana, evo. A joj, ne treba ne valjati ni to. Još ćeš živjeti 100 godina, šokirat ćeš se još čuda put. Izbjeti ćeš se sva. A dobro, ti kad tak divaniš tajne, ili imaš još koju za podijelit sa mnom? Mirela, nešto mora ostati za zadnji sud. Ajde, mi se. Ajoj, a jesti živa. Kajo! Kate! Lipa moja! Moja je! Kate, vratla se dinamika! Jedvo izadu pa ajme, Milka, što je tamo gadno. Kaj ne, ste? Pa da. Da je spantovalo te falne. Ma joj, obukle me one sestre, dobra jesam. Moć, Kajo, ja velim, 90 godina imaš. Dva puta te šlagiram. To s Božje strane ni. Ajoj, mi. Ti nešto moraš znat. Ma vraga, no, da ja znam, mene već ne bilo. Da. Ajoj, sjete žasne. Otkad tebe nema, ja ni kapi dobla nisam. Aha, ni sad ćemo mi, čekaj. Ni ruše, ni šljive, niš. Da, evo sam jedna sva onemoćala. A pa vidim da se oslabla neko. Jel de? Gle. Oh. Čula sam da je društvo stiglo, pa zna se što se traži. Aaaa, ali si je i školala, jebala je ti. Još će se ona naučiti. Aaaa, vide, al treperi. Kašiva. Popila. Ajme, meni. Pa da, fali. Još sada, Mirka, da ti koju zapeljaš, ja. Pa to bilo kivu. Ajoj. Aj ti! Da ne zaboravla. Živle. Živle. Ajoj, ja moram malo prije. Oj, rakio, ljepe li si boje, ko